Reci mi, koliko godina već treniraš folklor ovde u Kutu Dukat? Kutu Dukat treniram već 5 godina. Je li negde zabavno sada pomagati treneru i učiti onim osnovnim početničkim koracima ove mlađe naraštaje koji su sada prvi put ovde? Naravno da mi je zabavno i zadovoljstvo mi je da radim sa nekim mlađim i baš mi je drago da deca kroz nas, starije članove, počinju da vole folklor i dive nam se, mi smo im neki cilj kome teže kroz treniranje i baš mi je drago zato što sam ovde, što mogu da radim sa njim. Kaže mi, u koju školu ideš ti? Idem u gimnaziju. Jel uspevaš negde da usaglasiš ovako obaveze mimo škole, posebno mislim ovde na folklor i naravno školske obaveze? Pa naravno, uvek mogu da odvojim tih sat i po do dva za sebe, za folklor, za nešto što će, što mi pričinjava zadovoljstvo i neko moje slobodno vreme uvek mogu da odvojim pored škole. Kaže mi, kako je tvoje viđenje božićne škole? Pa po meni ova božićna škola ima za cilj upisivanje naravno novih članova i deca imaju prostor i da probaju više sportova i da se odluče oni kojim se naravno najviše dopada i nadam se da će ove godine što više članova da se odluče za folklor i za naš kut. Iz tvog ugla, koliko je talentovane dece ovde? Da li bi volela da što veći broj ostane posle? Pa naravno, volela bih što više da ostanu ovamo i ima dosta talentovane dece i svako može da igra samo da se malo više potrudi. Ima nekih 7 članova koji se već vrlo dobro uklapaju sa nama.